dr. Vladimir Pavićević. Vidite kako je ministar uviđen. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani gospodine Bečić i poštovana gospodo iz Vlade Republike Srbije, moram da se usmerim na jedan deo izlaganja gospodina Babića, a taj deo se tiče poverenja. Ja ne mogu da verujem čoveku koji je nama na sednici Narodne skupštine, dok je sedeo u ovoj klupi, rekao, ja nisam tu. Pazite, poštovana gospodo, čovek sedi, kaže, ja nisam tu i sada treba da imam neko poverenje u to što čovek koji je sedeo i rekao, ja nisam tu, kaže. Molim vas. Druga stvar, cilj Nove stranke, samo da vam kažem, nije nikakva opstrukcija ili nešto drugo. Cilj Nove stranke, poštovana gospodo, jeste dekonstrukcija jedne loše vlasti. Dekonstrukcija. Oko dekonstrukcije možemo da krenemo od rečnika srpskog jezika, ali postoji mnogo bolje štivo da se sazna šta to znači, poštovana gospodo. I treća stvar, gospođo Joksimović, podnošenje amandmana narodnog poslanika ili narodnih poslanika nikada ne može da se tretira kao zloupotreba. A vi ste to malo pre rekli da jeste. Ne može, poštovana gospodo. Kada se podnese jedan amandman, to znači da jedan narodni poslanik koristi jedno svoje pravo definisano poslovnikom Narodne skupštine, zakonom i ustavom. Pa ne možete vi ono što je nečije pravo i kada neko koristi to pravo, da korišćenje onoga prava nazivate zloupotrebom. A kada se tiče dostojanstva Skupštine, ono je, ja mislim, najviše dovedeno u pitanje. Kada je predsednik vlade poslanike nazivao uličarima, poštovana gospodo. Kada gospodin Babić mene zove mrziteljem ovde, a da nikada ni jednu uvredljivu reč nisam rekao u ovoj Narodnoj skupštini, niti na bilo kom drugom mestu, poštovana gospodo. Hvala.